U Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija u Njujorku sutra se održava sednica na kojoj će biti predstavljen izveštaj o radu Haškog tribunala. Srbiju će na toj sednici predstavljati prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić, koji će, kako je saopšteno iz njegovog kabineta, izneti stav vlade povodom izveštaja o radu tog suda. Učešće na sednici Vučić je najavio još pre nekoliko dana na svom Facebook profilu. 5. decembra biće održana sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, na kojoj će glavni tužioci Haškog tribunala podneti izveštaj o radu tog suda. Na toj sednici ću biti prisutan i ja. To je odluka državnog vrha Srbije, a verujte mi, imaćemo šta da kažemo i to pred očima celog sveta. Rusko ministarstvo spoljnih poslova, nezadovoljno radom Haškog tribunala, najavilo je pre nekoliko dana da će zvanična Moskva zatražiti prekid rada tribunala u Hagu u skladu sa ranije usvojenom rezolucijom Saveta bezbednosti. Rusija podsjeća da utvrđeni rok za rad tog suda ističe i da će biti odlučno u nameri da se dalja aktivnost tribunala okonča u roku koji je utvrđen rezolucijom 1966 usvojenom u Savetu bezbednosti 2010. godine. Inače, sednica Saveta bezbednosti održava se nedelju dana posle oslobađajuće presude Ramušu Haradinaju i više od 2 posle oslobađanja hrvatskih generala Gotovine i Markača. Ubrzo posle tih oslobađajućih presuda, predsjedavajući Generalne skupštine Ujedinjenih nacija Vuk Jeremić zakazao je za april javnu raspravu o radu tog suda. U intervju za nedeljnik Akter Jeremić kaže da nijedna institucija koju je osnovao Savet bezbednosti nije nanela više štete ugledu i kredibilitetu Ujedinjenih nacija kao Haški sud i da je odluka žalbenog veća tribunala kod predstavnika mnogih zemalja izazvala veliko čuđenje, čak i zaprepašćenje. Baš zbog činjenice da su Ujedinjene nacije osnivač tribunala, to je smatra pravo mesto za raspravu o radu takvih sudova i posledicama njihovog delovanja. Iako je odluka o sazivanju debate isključivo u domenu ovlašćenja predsednika Generalne skupštine, Jeremić u intervju u Akteru ističe da se pre njenog donošenja konsultovao sa državnim vrhom u Beogradu. Potpredsednik vlade Rasim Ljajić izjavio je juče, kako prenosi Blic, da Jeremićeva odluka samo šteti našoj zemlji i da služi za njegovu ličnu promociju. Niko ozbiljan neće doći na raspravu, sem nas, Venecuele i Kube, na primjer. Sutradan će sve biti zaboravljeno, efekat će biti 0-. To je samo Jeremićeva lična promocija i ništa drugo. Jeremić je ubrzo na Twitteru napisao da mu je teško da poveruje da je Rasim Ljajić kritikovao njegovu odluku da zakaže raspravu o Hagu. Teško mi je da poverujem da je Rasim zaista rekao to što mu se pripisuje u vezi sa raspravom o Hagu u Ujedinjenim nacijama. Nadam se da sam u pravu.